Grab fondacija ima centre u Nišu i Beogradu i više od 10 godina podstiče redovno školovanje romske dece kroz edukativne i umetničke programe. Ona mlade Rome uči da budu ponosni na svoje poreklo i kulturno nasljeđe. Ova organizacija dobila je i nagradu Evropske komisije za najbolji projekat koji podstiče inkluziju ove nacionalne manjine. Grab fondacija se bavi podsticanjem edukacije i obrazovanja romske dece. U Srbiji postojimo od 2006. godine. Imamo centre u Beogradu i Nišu i otprilike 500 mališana prođe kroz naše centre na godišnjem nivou. Ko su vaši polaznici i iz kojih oblasti ih edukujete? Naši polaznici su u najvećoj meri učenici osnovnih škola, ali takođe imamo učenike srednjih škola i studente. Oni svakodnevno u našim centrima dobijaju podršku u vidu časova iz predmeta srpskog jezika, matematike, engleskog, fizike, biologije i svega onoga što je njima potrebno za redovno školovanje. Edukaciju dobijaju besplatno? Da. Svi naši programi su besplatni za svu decu. Kako ste uopšte došli na ideju da osnujete takvu fondaciju? Da li ste posmatrali decu u smislu da im fale neki dodatni časovi aktivnosti kako bi imali bolji uspeh u školi? Naravno, Grab je zapravo tu jer podstiče svakodnevnim radom što bolje uspehe dece u školi, ali takođe i kroz umetničke projekte daje dovoljno prostora deci da se izraze na neki drugačiji način. Mi smo neki poseban spoj obrazovanja i umetnosti. Koliko traju ti časovi, dakle, dete dođe iz škole kući, odradi svoj domaći, u kom terminu dolaze ovde? Ovde smo svakog dana, radnog dana, od 16 do 20 časova. Ko su ljudi koji uče decu ovde? Ljudi koji rade sa decom su profesori, oni koji su završili fakultete i izuzetno edukovani za ono čime se bave, ali i studenti uglavnom završnih godina raznih fakulteta. To su prevashodno mladi ljudi koji rade sa decom. Da li ova fondacija oko sebe prikuplja uglavnom decu romske nacionalnosti ili i drugih? Mi smo usmereni na decu romske nacionalnosti, ali imamo i dosta učenika koji su drugih nacionalnosti, tako da su vrata naših centara otvorena za sve učenike kojima je potrebna podrška ili koji žele da se priključe umetničkim projektima. Kakav je odziv romske dece, jer znamo da oni često upišu osnovnu školu i tamo već negde na početku četvrtog, petog razreda odustaju od školovanja? Iz našeg iskustva za ovih 13 godina mogu vam reći da se slika drastično promenila. Ranije je bilo tako, ali sada sve više dece upisuje čak i fakultete. Sada nam je srednja škola nešto što je redovno, čime su oni redovno okupirani, ali takođe imamo i studente već, jer mnogo dugo postojimo i pratimo mnoge naše učenike koji su već na fakultetima. I tako mi se redovno i svakodnevno trudimo da njihovo obrazovanje bude što bolje, što kvalitetnije, da postižu što bolje uspehe. Oni osim te neke stručne podrške imaju svu moralnu podršku svih ljudi koji ovde rade sa njim, što je nekad mnogo važno. Grab, dakle, dosta dugo postoji. Ko finansira rad vaše radionice? Mi imamo donatore iz inostranstva. Naš osnivač je takođe iz inostranstva, ali radimo i razne projekte. Imali smo relativno skoro 14. novembra promociju knjige Grab Stories 4 u Dečijem kulturnom centru u Beogradu. To je projekat koje je podržalo Ministarstvo kulture. Imaćemo projekat 14. deo, zapravo ovde u Nišu će biti 14. decembra
u Romskom kulturnom centru, projekat uprave, državne uprave i lokalne samouprave. Tako da imamo i tu vrstu, eto, neke podrške od strane naše zemlje. Na koje projekte ste najponosniji? Najponosniji, pa mi smo ponosni na sve. Od svake dečije ocene do svakog nastupa naše dece, svaki korak pozitivan ka nekim boljim uspesima i kvalitetnijoj budućnosti je za nas uspeh. Nešto na što je Grab veoma ponosan je Grab Show Musical, u kome učestvuju tinejdžeri pod vođstvom kanadskog režisera Serža Denoncura. Sa decom su radili vrsni svetski umetnici, naravno i nastavnici na redovnim radionicama, a musical je zapravo rezultat umetničkih radionica. Musical je nešto što je bilo veoma zanimljivo publici u Kanadi, u Holandiji, u Parizu, u Londonu, tako da su deca imala šanse i prilike da iz nekog drugog ugla vide svet sa pozornice. Još jedan od projekata je Grab Stories. Rezultat radionica Grab Storiesa su knjige. Izdali smo do sad 4 knjige. Tri su prevedene na engleski, francuski i nemački jezik. Radionice su radili nastavnici u saradnji sa piscima, novinarima i na taj način, eto, deca su imala neka nova iskustva. U knjigama su takođe fotografije naših učenika. To su neki od projekata na koje smo veoma ponosni. Pa svakako najponosnija sam na radionice kreativnog pisanja koje su izrodile, evo, 4 knjige i ono što je interesantno je da su te knjige zaista jedinstvene u svetu jer su ih napisali mladi Romi. I ne samo što mogu da se čitaju ovde kod nas, nego su prevedene i na engleski, nemački i francuski jezik, tako da njihova pisana reč i njihov glas može da se čuje i van granica naše zemlje i na to smo jako ponosni. Knjigu, odnosno knjige, pisala su deca kog uzrasta? Deca uzrasta negde od 12 godina do, eto, srednjoškolaca 18-19 godina. Svi oni su bili izuzetno, izuzetno zainteresovani i to je nešto što je interesantno, pogotovo danas kad, eto, deca radije provode vreme uz telefone, društvene mreže, okupiti ih na radionici, držati njihovu pažnju, pokrenuti njihovu maštu i, eto, prosto učiniti da napišu nešto što će biti objavljeno i što će moći da se čita i kod nas i u svetu. Koja je tematika? Teme su najrazličitije, kreću se negde između realnosti i fikcije. Ima tu misterije, ima tu njihovih želja, nadanja i sve to negde ima konačno ishodište u želji da budu srećni na okupu sa svojim porodicama, ispunjeni, zadovoljni, poštovani, ali svaka knjiga zapravo je neko kretanje i kroz njihov svet i negde van granica tog sveta. Ono što je interesantno je, recimo, da je treća knjiga istraživala njihovo kulturno nasleđe. Dakle, naši polaznici su intervjuisali svoje starije članove porodice i starije članove negde iz njihovog okruženja, pa su istraživali običaje, verovanja, nešto što se pomalo i zaboravlja, sve su to zabeležili, tako da je nastala prava jedna mala riznica kulturnog nasleđa romskog naroda, na koju smo takođe veoma ponosni. Što se tiče težnji i želja, ima li razlike između onoga što žele deca, pripadnici romske zajednice u odnosu na većinsko, na decu iz većinskog stanovništva? Sve su to deca koja u, eto, tim nekim svojim, svom školskom uzrastu, mladim godinama, imaju negde iste želje. S tim što se, eto, pripadnici romskog naroda opet kreću malo teže kroz, i kroz odrastanje i kroz školovanje, s obzirom na to da na leđima nose, htjeli mi to da priznamo ili ne, mnoštvo predrasuda sa kojima se svakodnevno susreću. Ali ovde su oni rasterećeni toga i ono što mi radimo ovde je zapravo ne insistiranje i ne priča o tim
predrasudama i svim preprekama na koje oni nailaze svakodnevno, već rad, unapređenje, umnožavanje njihovih veština, negde im pomažemo da iskoriste svoje potencijale, da izrastu u mlade, sigurne, obrazovane ljude na koje će njihova zajednica biti ponosna i da će oni moći da negde uzdignute glave zapravo se kreću kroz život. Koji je neki sledeći projekat, šta imate u planu? Pa kod nas se svakodnevno dešava mnogo toga i na dnevnom nivou i prosto trudimo se da svakoga dana naša deca saznaju nešto novo, nauče nešto novo. Eto, ono što je sada ovako negde najaktuelnije, to je projekat U ritmu ženskih koraka kroz vreme, gde mlade Romkinje zapravo dobijaju glas da progovore o svemu onome sa čim se sreću svakodnevno i da to izraze kroz ples, muziku, stihove, glumu. Dakle, jedan onako scenski nastup koji će nositi veoma važne poruke i sve to pod pokroviteljstvom Ministarstva državne uprave, lokalne samouprave. I kao što je koleginica već pomenula, jedan događaj će biti organizovan i ovde kod nas u Nišu 14. decembra. Na kraju da zaključimo, kakva je nada što se tiče romskog stanovništva, romske populacije, kada je u pitanju obrazovanje? Znamo da je to proces, ali prosto mnogo dugo pričamo o tome da više Roma treba da upisuje školu, da studiraju, da bi sutra imali kvalitetni posao, kako bi mogli da izdržavaju svoje porodice. Pa situacija se drastično promenila i mi smo svedoci, s obzirom na to da postojimo više od jedne decenije, da zaista stvari se menjaju na bolje. Naša deca ne samo da završavaju osnovnu školu i srednju školu, već imamo i studente koji su negde uzor mladim generacijama. Imamo decu koja su prošla kroz naše centre kao učenici, a danas su nastavnici. I sve to potvrđuje da se situacija menja, da su oni svesni važnosti obrazovanja. Mi smo tu da njihovo formalno obrazovanje pomognemo, ali i da proširimo negde vidike, tako da svakodnevno oni mnogo toga čine i za njihovo neformalno obrazovanje u vidu tih umetničkih radionica koje imamo svakodnevno, tako da oni upoznaju na jedan blizak način i od velikih imena i fotografiju, i svet fotografije, i muzike, i plesa, i sve to čini njih negde i sigurnijim u sebe, tako da se stvari, možemo zaključiti, drastično menjaju.